Zato što mi stvarno ništa nisi uradila. Najiskrenije, evo da ti kažem. Bilo me, mislim, nije zabolilo, mi se ne poznajem. Kada? Kada si mi rekao sam kocka da sam folirala? Ne, nisam te rekao sam kocka da sam radila iste stvari. Ali nisam. Verujem da nisam. Okej, okay, ali vidi, ja sam, jesi ti čula večera sam mi rekao? Jesam, jesam. Neću ostaviti da se više miješam. Ne treba. Vjerujem, večera sam samo objasnio i dolje kažem i... Ti si meni sinoć objasnio da neću objasnio. Da... Meni je ne samo, želim. Mi je polazna tačka bila da tako misliš za mene, jer mi je neverovatno. I da sam ušla. Ušla sam. Znaš, e, nekako, eto, razumeli znači, smo se, sve ti imaš svoj problem, tako on je. Ima svoj problem. Jel ga stvarno problem. Imam i još te nekako da se rasipam u radi što strane. God misliš da treba da radi. Ja sam, ne, nisam spustio ja loptu, što, nego već ja nemam snage. Ma, iskreno sve mi je jasno. Iskreno ti kažem. Eto, zato sam, da ne bude znaš, provokacije, ja igra, ja jer sam ja malo kad ovako razmislim, da evo to sam rekao i Mikici i svima njima, ja kad malo bolje razmislim. Šta si ti meni uradila? Pa ništa ti nisam. Najiskrenije ništa. Ja sam čak mislila da ću s tobom ovdje moći da pričam. Ali, ja, kad malo bolje ovako radim... Jer se tebi desila neka stvar, ti si mi starac. Iskreno da ti kažem, ti meni nisi ništa uradila. I ja najviše bih volio da izađem totalno iz ovoga. Naravno, ja to ali neka te navuče reality, ali ću najverovatnije izaći, vjerujem mi da ti kažem.